takav bes i nastup prema nama još nisam doživio u životu. Mržnje bukvalno izlazile iz njenih očiju. Izgovarala je rečenice tipa da ćemo mi zagađivati prostor, prljati, ne znam šta sve raditi. Neshvatljivo da takve fašističke stavove iznosi Marinika Tepić. Sad me dobro slušaj! Naopako bi bilo da ja nastupam sa bilo kakvom dozom izvrtanja, daleko bilo laži. Samo sredstvo.